Previously on the camera. Ej, stani, ja sam Igor iz budućnosti, znam. Nagovorit ćeš mi da se ne ubije. Kak znaš si iz budućnosti? Ja fakt. Što se dogodilo tamo, Igor? Nemam pojma. Idemo po Igora iz budućnosti. Ne, bili smo u autu. Da. Čekaj, pa ja sam bio shotgun. Zamjena. Sve je puno bolje. Dečki, aj neko mora smeće baciti, jebi ga. Ja ću. O njemu neće učiti u školi i njega možda neće spominjati na TV kalendaru, ali danas je on, naš heroj. Ova dva pedera mi mogu polirati jaja. Pa ne da puši u hausu. Zašto mi onda ti puši u kurac? Opet je prepuca nekog. Zovi hitno. Ko je broj hitne? Ne znam. Ja znam. O njemu neće učiti u školi, ali danas je on, zvao hitno. Na mene možete računati. I sa mnom možete računati. Volim brojeve. Brojevi su... Dečki, je vam sve okej s hranom? U mom hamburgeru je CD od Marka Tolje. Putujem, nema stajanja. Ja sam zgrtao nogometnim tenisicama i došao sam po vas. Ovo je tebi najdraži sport i ja te spas. Ti ću vas ubiti. Možda nogomet. Da sad, to je zbog tenisa 100%. Mislim, nisu moje poraze da su dobro. Mislim, je nogomet. Moja sin ću pogledati kako. Osoba koju ste nazvali isključena je s aparata u bolnici. Škupićak, imam ti ovaj za 125, ovaj za 125 i ovaj za 125. Došlo. Super, sad imam šaht, dobro, imam šaht. Kurat šakt u životu. Šakt mat, majstore. Kaj radim? Niš kaj radim. Džaneri mi dalje idu na kurac, ostalo su mi samo ova dva pedera. Fly on the wings. Fly, baby, fly. Jel ti isto glumiš da si mrtav? Da, mama mi bilo jako tužno da ovako ovo. Dobre, mrtvi si. Evo te pička materina. Šta je ovo iza tebe? Moja farma u gradu. Ono tamo je strašilo. Straši ptice. Staviš malo džubriva i raste. Sad nema ništa. Sam više. Fantastično je. Evo, uopće nismo našli budućnosti. Moramo reći Igoru. Ajde, snima. Može. Kompa. Ti neko mora baciti mene. Ja neću jer je moja kuća. Znam pravila kuće. Testiranje današnje najmili, evo 100 ljudi, samo smo poslali inboxe nepoznatim ljudima i došli smo na snimanje. Evo, hvala svima, To ti hvala zato, mami. možeš sam htio jesti u McDonald's. Da, ali mi smo isto htjeli. Ja, Može. 3, 4, Može. Slušaj par riječi da te upoznaju ljudi. Bog, ja sam Domagoj. Ne. Da, tu. Da. Ajmo opet. Dečki, ja sam smrt u nogometnih tenis. Ja sam smrt u nogomet. Najdraži sport ima. Dobro, Igor. Ostao sam samo ova dva pedera. Bolje nogomet. Možeš još slobodno malo spustiti.
Aj snimamo. E, Gogo, sad baš snimamo. Ojevi su. Perhaps you're wondering why you shoot a man before throwing him out. Ovo je dobro bilo. Da.